Pozdrav kolege ribolovci, moje ime je Darko Todosijević, član Formax Feeder tima. U ovom videu predstavit ćemo vam našu najkvalitetniju seriju feeder štapova Super Champ Feeder. Competition Super Champ Feeder štapovi, najkvalitetniji štapovi kod nas trenutno. Ovaj štap dolazi u jednoj lepoj futroli, sive boje, gde ima svaki deo, za svaki deo je pregrada, plus imamo pregradu za vrhove. Konkretno ovaj model 3680 grama, ja bih vam preporučio za pecanje na jezerima, na kanalima, na nekim manjim rekama i da ga maksimalno opteretite recimohranilicama do 60 grama. Podnosi on i veće, ja sam to testirao svuda, ali ono što je idealno, znači od hranilice lupam 20, šta vam treba najmanje, do 60 grama. Ja sam ga koristio i na Moravi koja onako neka nije ni mala, nije ni velika reka, ali bez problema, hranilice do 60 grama podnosi super. Neke daljine sa ovim štapom koje su preporučljive, do kojih ste tačni i precizni, bilo bi do nekih 50 metara. A da ste precizni, štap može da baci i dalje, naravno uz prilagođene hranilice, može da baci i dalje, ali vam kažem do nekih daljina do kojih ste precizni, što je nama fiderašima najbitnije da budemo precizni u bacanju. 50 metara su daljine ovog štapa koje može da dostigne precizno. Štap je napravljen od japanskog tora i karbona, koji je, da bih to bliže dočarao ljudima i da im nešto znači, reći ću vam da je to onaj, kada ga pogledate, gužvani karbon, mi tako ribolovci volimo da kažemo, mnogo sjajan, gužvav i vidi se kvalitet na prvu ruku. Na ovom štapu je takođe veoma dobra oprema. Štap dolazi sa Seaguide SITS provodnicima koji su jednostopalni i veoma kvalitetni. Takođe veoma podobni za daleke izbačaje zato što najlon lakše i laganije prolazi kroz njih. Držač mašinice koji je dupli navojni, znači ergonomski oblikovan držač, veoma lagan, tako da i on doprinosi samoj lakoći ovog štapa. Ovi štapovi su veoma kvalitetni, veoma lagani. Ovaj model je najlakši iz naše serije, najlakše težine bacanja. Naravno najtanji i najlakši, rekao sam vam, težina štapa je 173 grama. Tu je držka veoma tanka, udobna, gde je u kombinaciji pluta i eva ergonomski oblikovana držka, veoma prijatna na ruku, veoma tanana, lepo leži u ruku za neka brza pecanja i tako. Znači ovaj štap možemo da koristimo i na takmičenju i u slobodnom ribolovu naravno, gde god da ste uživat ćete sa njim. Dolazi sa 3 karbonska vrha, 1,5 i 2 unce kuiver vrhova. Posle ovako dobrog štapa i fenomenalnog odaziva ribolovaca i jednih pozitivnih kritika, mi smo morali, kao neko ko misli na naše ribolovce, da našu seriju štapova proširimo na nešto više i dalje. Tako da ovo novo što smo proširili za ove serije su štapovi naši 3610 grama težine bacanja i 3930 grama težine bacanja. Competition Super Champ Feeder 3610 grama. Ovaj štap smo proširili za reke slabije, za reke nekih srednjih tokova. Naravno, ovaj štap može da se koristi i za jezera veća, za veće daljine. Za postizanje većih daljina na jezeru takođe je idealan i pre svega mu je namena isto na rekama nekim kao što je Morava i takve neke srednje do nekih većih reka. Prva dva sprovodnika su dvostopalna. Kod slabijeg modela su svi jednostopalni. Ovde smo pojačali sprovodnike, ovaj štap je ipak za reke, za teže hranilice, pa smo pojačali prva dva sprovodnika koja trpe najviše, idu dvostopalna. Ono što je najveća novina, to jest ovaj štap je daleko oštriji i skladniji od onog prvog. Kad kažem skladniji, mislim na jaču kičmu. Ovaj model smo pojačali za reke, tu je kičma prilično jača i prilično skladnija. A opet nije neka motka, kako bi mi ribolovci rekli, motkast štap, da nema dušu i toga. Ovaj štap ima dušu i tekako. Najbolja stvar što smo ovde uradili i što smo poboljšali kod ovog modela, to su vrhovi koji specijalno su rađeni za njega i koji fenomenalno prate blank. Nešto ovako do sad ja nisam video, nisam imao prilike da vidim i da probam. Znači oduševio sam se kad smo to napravili. Uz ovaj štap dolaze 3 vrha, konkretno uz ovaj model, 3 karbonska, šuplja vrha. U tome je razlika, upamtite, šuplja vrha. Model 36 110 grama dolazi sa vrhovima 1,5, 2 i 3 oza.
Najbolje vrhove koje sam ja u životu koristio i koje sam imao, to su ovi šuplji vrhovi od dva nova Super Champa, koji se fenomenalno slažu, i blank na ovim štapovima 3.6 110 grama i 3.9 130 grama je nešto najbolje i najskladnije što sam ja držao i imao u svom životu sa čim sam pecao. To je nešto stvarno fenomenalno. Sa ovim modelom uz prilagođene težine hranilice, daljine do nekih 70-80 metara dostižete kao iz šale, a da budete precizni, naravno. Pričamo daljine na kojima ste precizni, svaki može da baci i više, ali važna je preciznost. Malo pre sam samo zaboravio za model 3.6 110 grama, težina štapa je 199 grama. Siguran sam da ćete se oduševiti ovim novim modelima koji tek treba da stignu kod nas, nešto najbolje što je Formaxov tim ljudi sklopio i uradio. Idemo na sljedeći model od 3.9. Kao i prethodni 3.6 110 grama, uradili smo i model 3.9 130 grama. Isto, štapovi su za svoju težinu bacanja također tankih blankova. Karbon je isto kvalitetan, kao što sam sve ispričao, da vas ne davim o tome ponovo. Sprovodnici Seaguide, držač mašinice, sprovodnici Seaguide. Isto vrhovi, samo što ovaj model je prilično jači. Ovaj model smo radili, velika je potražnja za većim rekama kao što su Dunav, Sava, Drina donekle, ali pre svega Dunav i Sava. Ljudi traže kvalitetan, dobar, a lagan štap, a da može da podnese velike težine bacanja i da može sa njim da pecaju u jakom toku Dunava i velikih reka. Ovo je štap 3.9 Super Champ na 130 grama težine bacanja, je nešto idealno za to. Da vam kažem, ovaj model 3.9 130 grama težine bacanja, težina štapa je 229 grama. Također za tako ozbiljan štap i velike težine bacanja veoma lagan. Kažem, karbon je mnogo kvalitetan. Vrhovi koji dolaze uz ovaj štap su također šuplji vrhovi, o kojima sam malo pre pričao. Na njemu stižu vrhovi 2, 3, 4 oza. Znači, to je štap rađen za Dunav. Mnogo ljudi peca u jačem toku Dunava, pecaju mrenu i pecaju neke takve ribe gdje im treba jak štap, što nije problem da nađu, ali je malo problem da nađu sa nekom dobrom cenom štap, a da je kvalitetan i lagan kakav im treba. Tako da mi smo, nadam se, uspjeli da im napravimo i da dođu da pogledaju ovaj štap, jer je nešto stvarno najbolje. Kažem, taj 3.6 i 3.9 jači modeli su nešto najbolje što sam ja držao i pecao. Idealan štap za Dunav, Drinu, Savu, za velike daljine, za velika jezera, ako treba postići neke daljine, ovaj štap. Za metod feeder, također i 3.6 i 3.9, to sam zaboravio da vam spomenem, odlični štapovi sa fenomenalnom kičmom i blankom za metod feeder. Također ovaj 3.9 130 grama za postizanje daljina 100 metara bez problema, da budete tačni i precizni. Veoma lagan, opet dovoljno oštar i čvrst, a opet na ribi se ponaša fenomenalno. Kičma, blank se otvara celom dužinom, štap mnogo radi, nećete imati spadanja ribe zbog nekog pretvrdog štapa gdje kičma ne zna da odradi svoje, jer takav je karbon, takav je štap. Ovo je štap, sve to radi fenomenalno. Nešto naše najbolje što smo uradili. Pa ćemo svi uskoro da ga pogledamo opet. To bi bilo to za ovu našu top seriju Formaxovih štapova. Idemo dalje.